Ti si meni rekla malo pre da si ja tebi gadim. Što sve kaš što mi kažeš? Što me okrniš pred svima, što si izdajica pod dvoj jedan? Nis? Izdajica. Nisam izdajica. Izdajica. Znaš samo da si me prva izdala. I upravo rešao. Vamo si me prva izdala. Ja sam da nekad više izdala. Samo znaš. Ja sam da nekad više izdala. Ne, nego se ja izneveram, ja ustanem i odbranim. Ja ustanem i odbranim to za trenutno, evo više. A dolazi, što radiš to? Zato što te mrzim, jer nećeš da priznaš. Šta da priznaš? Zašto spominješ stalno tog Borusa Ja sam rekao na Zadrugoviziji da sam doživio poniženje, nisam rekao da je to istina, ti si mi rekla da to nije istina. Vikao si da je istina, vikao si zašto si ponovila to, zašto si ponovila to, zašto si ponovila to, si mi vikao. Zato što ti je stizalo to pitanje. A zašto to potenciraš uvek u svađi, zašto to potenciraš uvek u svađi? Znaš da me zaštitiš od samog sebe, ti kao mene štitiš od drugih, kog me štitiš, kad god se pozvađaš ovog ovno, Petruđi me vređa. Ko te vređao? I malo pre. Nije rekao samo da ti prvo izazivaš u meni. A ti dozvoljavaš da se tako priča o meni? Ja sam rekao... Od koga me ti kad štitiš? Zaštiti me od sebe? Ja to svih štitim. Ja to samo. Zaštiti me prvo od sebe. Miljani Popović je sad napunio glavu da imam materijala, znaš koliko da me proziva. Ko je Miljani Popović, ja sam s tobom pričao. Sad dok je ona bila tu, ne, tu reč najgore stvari. Ti si napunila njima glavu. Njima si napunila glavu. Nikad nisam rekao Marko me štipa, Marko me psuje, Marko me ovo, Marko me ovo, nikad nisam rekao. Znači to ne istina. Rekao sam, to nije istina. Nije istina da me psuješ, da. Nije istina da te ja štipam. Nije istina da te ja udaram. Nije istina što se ja udaram. Sam ja spomenula da si me bacio na krevet pre svega ovog. I Zvezdana i eventualno Anđelu. Daj samo, daj ono cigare samo, gde ćete vi? Gde ćeš? Ajde. Kapicu. Smrzu se tamo. Ne prosipaj mi kafu. Hoću. Ne prosipaj mi kafu. I ti si meni prosio danas. Šta sam ti ja prosio? Znao si da nemam kapu. Upušio nisi mislom. Zato što si me uvredila. Ne, nego zato što nisam htjela da pričam s tobom, priznaj. Ma kakve veze ima to što nisi htjela pričaš sa mnom? Ja sam se naljutio što si me uvredila, ja hoću da ti objasnim, iako si me uvredila... Ja mi udarcem nisi vratio uvredu. Da ne treba, da ne treba da mi zameraš te stvari, ovo ono ti neću da pričaš sa mnom. Zato što znam kakav si, ovo si ti, ovo je tvoj pravo mišljenje o meni. Ko je? Pa i tvoje ono tamo. Da me ne voliš, jeste? Da sam ti se zgadio, to je istina. Da. To je istina. Ali ne da si mi se zgadio zbog svojih karakternih osobina, nego zbog ponašanja prema meni. Pa to sam ja mislio kad sam rekao. Ne, ti si nabrajao sve najgore, ja tvoje najgore nikad nisam. Nemaš ti moje šta najgore da nabrojiš. Ali misliš da nemam? A samo da kažem tu rečenicu koju si me pitao za stolom pa bi ljudi videli. Ja sam ti vratio to. A ti uvek vraćaš, uvek vraćaš. Uvek vraćam. Šta si mi vraćao danas sa tim što si mi razbio šolju, što si me udario s onim ovde, što si me gurnuo na krevetu, što si kasnije došao... Vraćam ti što si mi uvredila. Na jednu uvredu ti si meni vratio udarcima. Bacanjem na krevet. Ne, bacio sam ti šolju sam. Bacio si me prvo na krevet. Kad sam otišao pušio... Nisam te bacio na krevet, nemoj da lažiš. Ovako si me. Samo sam te spustio da sedneš i to je to. Ne laži. Vratio si mi moram psovki, još si me vratio omalovažavanjem izmišljanja na moj račun. A do tad nisi dobio nijednu izmišljotinu, onda si ti, to Bože, uvređen, što sam ja rekla da mi se gadiš. Dobro. Si mi se zgadio. Dobro. Daj mi sad cigaru. Malo pre si popušao. Nema veze, ti si... Imaš tamo dve kutije? Bilo je 5-6 cigara u toj kutiji. Ti si uzela. Kako da mi se ne zgadi osoba koja, sa kojom kada raskinem ostaje me bez svega? Ma, rekao sam ti sve ti iza kreveta tamo. Daj mi posteljinu, moj si sjepao. Vidi tamo iza kreveta puzi. Nek mi tvoja mama pošalje kofer sa šminkom, pošto je si nasilnik koji to lupa. Mrš. Nek mi pošalje body mistike koje si mi razbio u prvoj sklađi. Ma pozlađi ti kućinu. Pa neću. Evo ja kažem, nemoja si poslala ništa. Ništa nemoja si poslala, ja kažem. Ništa nemoj da je poslala. Pa neće, onda mi bar daj posteljinu koju smo našli zajedno. Dobro, nek pošalje meni tvoja keva čast od moje mame. Šta? Nek pošalje meni tvoja mama čast od moje majke. To su uvrede. Ma nemoj. I ovo je slomljen kofer, pa šta? Kofer možda kupiš, a za moju mamu da je ja tučem ne možda vratiš. Nikad. A ni ti da me moja mama podvodi. Šta te podvodi? To su novinari pitali. Gde da te podvodi bre? To si ma to ti izmišljaš, ja to nikad nisam rekao. Sada. Ne laži bre. Prosto ću ti kafu ako mi neš cigaru. Ne može cigara, brate. Možda dobiješ pola cigare. Posle tih usta više ne pušim ništa. Idi uzmi svoje dve kutije. Pa puši, ja si ti rekao. Ostavi mi pola cigare. Ti mene... Ko će moju čast da vrati? Ko? Ko će moju čast da vrati posle svega ovog što pričaš za mene? Koju tvoju čast? Koju moju? Pa šta si ti radila? Šta sam radila? Ništa, da bi ti se vratila čast. Šta si mi sve izgovarao? U kakve to ima veze, bre? Pa to mene vidi. Nije uhaljalo.
Ma šta je tu kajalo? A mene nije kajalo što si ti meni pričao. A? Pa mrziš me, priznaj da me mrziš. Ma ne mušira mi nametno. Priznaj da me mrziš već mesecima i da ne znam zašto si sa mnom. Čime tako vređaš uvek? Ne možeš ti da nametneš meni to uopšte. Pa to je istina, ne možeš nekog da voliš, a tako pa ne možeš nekog da voliš i to da mu pričaš. Ne možeš nekog da voliš i da ga udaraš. Ne možeš nekom da voliš i da mu vređaš porodicu. Ne pa možeš, ne možeš nekog da voliš i da mu stalo da mu ne veruješ. Ne možeš. Na laži. Zašto me voliš? Sada bih te udarila zbog laži. Zašto me voliš? Ne volim te. Pa šta onda hoćeš? Ne volim te. Šta hoćeš onda? Hoću da kažeš da lažeš. Ma neću bre da kažem da lažem bre. I vidi, ti kažeš zašto ne postavljaju njihova pitanja i se svađa, kako se oni tek vređaju, to uvek kažeš, to oni jedni drugima izgovaraju, mi ne izgovaramo ništa. To ne kažem ja, to kažeš ti. To kažeš ti. To kažeš i ti. Ne kažem ja. Pa dobro, znači onda sam ja trebala za svaku tvoju uvredu da se uhvatim, ako se ti uhvatiš za moju psovku, ja sam trebala za tvoju uvredu. Koje moje, koje uvrede? Da sam kurva, da sam devojka za jednu noć, da sam loš čovek, da sam... Ko je pričao da sam kurva, ko? Pa ko je, šta si uradila prošle godine? Jesi bila sa Fedom? Pa šta si još uvezu sa mnom takvo? Šta sam ti bila najbolja prvih mjesec dana? Ja ti uporadim sam. Šta si govorio da sam ti jedna? Mrš bre! Sve si mi odrzeo, mrš bre tamo. Rekao si, bila si mi nepristupačna, nisi flertovala s drugim momcima, bila si suzdržana, nisi se ponašala kao drugi, a sada sam ti najgora. I sve si poremetila. Da li si se ponašala prema drugima nekako drugačije? Aj, beži, neću ja pričati s vama, aj mrš. Pa ti mi pola cigare. Neću joj pričati s tobom uopšte, aj beži. Ma sve si lagao, iskoristio si me za reality. Ma ko, za koje reality? Šta ćeš mi ti za reality, majke? Za tvoj bolesni. Za šta ćeš mi ti za reality? Da me udaraš? Ne, nego ste zvali biti seksualcem, zato ću... Ma ko me udaraš? Ti si me nazvala tako. To je od tebe krenulo, bre, budalo. Od mene nije krenulo sigurno to. To je od tebe krenulo. Jebem ti, bre, mamu. Uzmi se u pamet, gde se malo osebi...